I evo nas ponovo kod našeg Emira. Au, brate Emire, šta si nam to uradio? Hamara, šta misliš ti za... Ne znam, ja samo vidim da se crveni i da je u pitanju steke. Šta si ovo uradio, Emire? Ja ovo. Pa rekao vam da ne dijeti. Aha, pa znači, ovo je za nas dvojicu. Da. Samo po dva. Vidi nje kako gleda. Samo malo da se obrišem, onda to. Volim ja njega, ali to mene zna pripaziti. Čekaj malo da vidimo šta se nam to, šta je to, šta je ovo, dajmo nam malo pojasni. Nusrete. Evo, mogu li ja, pošto sam ja doktor za ovo, da objasnim. Ovo vam je argentinski ramstek. Ramstek, kako ko kaže, znači iz Argentine, najljepše, evo vidite, već curi ovdje, to je jedno specijalno goveče koje se hrani na planinama. Ovdje, doskoro bilo, sad je ovdje, zatvori, pošto on mora imati temperaturu, inače ne šmeka. Aha, na određenoj temperaturi se... Mora biti ogromna temperatura. Vidi. Jeste, to je moj doktor ovdje. On, zna što Hamo voli. Da, on zna što ja volim. A mene ko šiša, jel? On mene dočeka. Pa znam ja da i ti to voliš, pa zato ne, sam nama... Ne, ja kad vidim koliko ste vas dvojica debeli, ja nikad više ne bio. Gdje neko okrene kamer? Ne, kamer, daj nama malo kamer. Imaš sikiru. Ne, ali ovo je stvarno vrh steak. I znači, to je, koji je ovo buter? Ovaj maslac? Ovo, šta je? Jel u pitanju ovaj sa bilim lukom ili? Jeste. Ima malo primjese bilog luka. Jeste, bijeli luk i špinat. Aha. I rahatluk. Jeste, rahatluk. Rahatluku nigdje kraja nema. Rahatluk jedino malo se... Evo, mi smo došli, Hamara i ja, kod našeg Emira, našeg dugogodišnjeg prijatelja i jednog od najboljih prijatelja naših. Nevezano za steak, mi steakove onaj, gledamo ovako, samo na televizoru. Mi maksu se nađemo ovako da se malo izbudalješao, malo se ismije. Jeste. To je u stvari. Da istresemo stres. Nakom ćemo naći na steaku. Na steaku stresemo, sad stres i onda. Hoćemo ići još malo u šok sobu. Idemo sad u šok sobu, to će biti ekstra. Znači prije nego što krene se, znači preduslovje... Ovo je punjenje baterija za šok sobu. Znači ovo, ovdje se napune baterije i onda se ide u šok sobu. I za šok sobi onda idemo na janje. A onda ide kod našeg gifeta. Pa sad ja razumijem zašto ste vi tako elegantno napunjeni. Ali mogu ja reći da ste vi oba smršali? Pa ne, bez zezancije, bez zezancije, ne stvarno. Ne, stvarno, ajde, šalimo se, šala na stranu, ali ja mogu, smijem da kažem da ste oba skinuli kilažu. Mislim, kakvi ste bili? Gdje ti to objasni moje vagi? Što, kad staneš, šta piše? Sila... Evo nas u Emirovom prelijepom domu. Jeste. Gledaj kako je to Emir sredio. Baštu, svaka čast. Sad ćemo namale i poslije. Ja. Namale. Da istiramo steak. I eto, ništa Raja, vidimo se u... Za par minuta u šok sobi. Jeste. Šocka. Šocka soba. Pa ćemo Amo priključiti na 480 volti. Jeste, onda priključimo. Bravo, doktore. Zatvaraj. Šta ti ja vam voliš više, mu ili me? Nisi nikad vidio kako pino za to uvijedili. Ko pice iz kjera? Ja. To je to. Gdje pa osjeto? Jel gotovo? Jes, gotovo je. I još nije sad dok jedemo pa će biti gotovo. To. Evo nam je Mirzonin stigao. Došao nam je kuroz. Mirza inače ovaj veliki gurman i veliki majstor za stejkove i on kad kaže da je gotovo, gotovo je. A reće kad pojedemo, reće gotovo je. Koliko smo isprepadali još uvijek? Ovaj prvi utisak, ha? Ne mogu ništa. Ništa? No comment. Ha, Mirza? Mogu ja. Mirza? Ja mogu. Ja znam da ti možeš, ali... Evo. E to, znači malo da je crveno. To je to. Pa zna kum. Zna. Nije kum dugme. Bogam nije. Naučio. A tebi je dva radi uroka, jel? Da. Znači, prva liga. Imamo tu i... Mi zovemo kod nas pečenjak. Pecar ili kukuruz. Kako se kod vas mi da kaže? Ono što kokoš neće. Da. I evo ga, u foliji peče.
Tu su sarme. Pa to si ti rekao da je sarma, ja otvorio. Au, moglo bi se ovako, jel da, često? Može se ovako, svaki dan. Zaslužila, nema govora. Evo i kuma, evo i on. Ima šta za... Ima li nešto za nas, sirotinju? Petokaka. Evo, vidi. Ej, jedno, ej, skoži.